I pozdrav Sokolovi iz Skolice, dobro došli u novu recenziju. Kao i što sam pričao da svaki put kad nešto kupim, evo, da vas obavestim da sam kupio nove slušalice, kao što vidite po logu, a najvjerojatnije vidite dole i po naslovu, Red Dragon je tu. Sokolovi iz Skolice, pošto su mi ove moje slušalice definitivno crkle, ovo su moje slušalice koje koristim 4 godine, u suštini prekinulo je da radi AUX kabel, ali što se tiče njih i dalje rade što se tiče Bluetootha, zato što su wireless slušalice i na Bluetoothu, znači i dalje se puno i dalje rade, ali pošto ja ne koristim na Wi-Fi-u, na Bluetoothu, eto, crkle su, znači AUX je crkao, a ovako su zgodne što se tiče pakovanja, vidite, i odmah se spakuje i ako vam treba nešto, one mi za sad služe za muziku, a evo ga, kao što vidim, Red Dragon je tu, pogledajte ovo pakovanje, nevjerovatno kako se to cakli, imamo ovdje, znači, sve što se tiče njih, to ćemo staviti isto dole u opisu klipa. Sokolovi iz Skolice, fale mi slušalice za gaming, za sve. Naravno nije bilo gaminga u posljednje vreme, izvinjavam se, bio sam bolestan, imao sam i obaveza i sve i svašta, ali evo, polako ćemo da nastavimo. Izlazit će klipovi na svakih 7 do 4 dana, vidjet ćemo u zavisnosti kad, a evo za prvi klip, posle duge pauze, da vidimo, da otvorimo ovaj Red Dragon. Ovo je u pitanju Ares H120 gaming slušalice, kao navodno imaju 5 godina garanciju, mada vidjet ćemo, ne znam ja to. Stereo, naravno 3,5 mm jack. I Sokolovi iz Skolice, jedino što nam preostaje, idemo da ih otvorimo, tako da bacimo se u kadar za otvaranje. Pa, Sokolovi iz Skolice. I evo nas Sokolovi iz Skolice, tu nam je skalper, tako da idemo da otvaramo. Op. Spakovali su mi to jako. Op. Neće to tako lako da se otvori na Sokolovi iz Skolice. Mislim da smo probili, jesmo. Evo ga Sokolovi iz Skolice. Lepo su oni tu spakovali ove sluške. Ok, sad idemo ovdje se otvori. Evo ga. Opala. Evo ga imamo ovdje, znači ovako. Imamo znači mikrofon, evo kao što vidimo. Ovo nam je kabel je dugačak, ako se ja ne varam, 2 metara, što je fenomenalno. Ali da li ćemo mi to koristiti, to ćemo još vidjeti. Ima tu dosta. Evo kao što vidimo, lepo. Evo tu nam je mikrofon. Lepo one deluju. Imamo još tu nešto u pakovanju, samo da vidimo šta je. Ok, eto, ovo je nešto, neka nalepnica. Ok, šta imamo još? Ovo nam dođe kao uputstvo. Imamo još nešto. Aha, imamo i ovo da povezujemo. Evo kao što vidite, za AUX. I ovako kao da direkt, pa lepo, znači kao moći ćemo na jednom. Lepo je to, lepo. Ok, i ovdje nam je kao neko uputstvo, jeste ne kao neko, nego nam je ovdje i uputstvo. O, lepo. Ok. To je to što se tiče u kutiji, što je. Ništa, prebacimo se u prednji kadar.
I ok, sokolovi sokolice, evo tu su nam slušalice, tu nam je i kutijica, možemo da je ostavimo ovdje. Sada vidimo kako prijanja na glavi, obično trebalo bi da nam piše koja je leva, koja je desna. Za sad ja to ne vidim. Zanimljivo čudo da stvarno ne vidimo gdje su nam obeležje za levu i za desnu. Nema sokolovi sokolice, nema, ali pretpostavit ćemo da nam je ova leva, zato što mikrofon samo može da se spusti ovdje, a na kontra ne može, što znači da je ovo leva strana. Ok, imamo ovo naravno za štelovanje. I mogu vam reći da lepo to čuči. Halo, halo, 1, 2, 1, 2, idemo, dobro, udobne su. Gore ne stežu. Pa lepo to. Izgleda ovaj mikrofon, ne znam da li će deluje nešto kvalitetno, ja ga generalno i ne koristim, ali u suštini ako nam bude baš trebao, vidjet ćemo. Imamo ove, kao što vidite, zaštite i to bi trebali da vidite kao fora može da se skine, mada bi trebali obe da izvadimo. Evo ga. Znači ovo nam je zeleno su slušalice, a crveno bi trebalo da bude mikrofon i to bi trebalo da bude obeleženo. Jeste, mikrofon. Evo ovdje malo sitno je obeleženo. Znači mikrofon, a sitnim, evo ga ovdje je obeležena slušalica. To je ok, ali što se tiče ovog nema, jedino solucija je, znači ovaj mikrofon samo do dole ide, znači da je ova leva, a ovo nam je desna. Ovdje iza imamo, znači, da pojačamo i utišamo, kao što vidimo. Šta znam, evo dobili smo i taj bananice za AUX. Znači ovdje bi trebalo da ide, šta smo rekli, znači ovo je mikrofon u crveno. Op. Ovo nam je, znači, i evo, dobijamo jedan, što je jako zanimljivo i čak ovo možemo da iskoristimo kao zaštitu za bananicu. Ok, ovo nije loša fora, s obzirom da ja koristim PlayStation, ovo mi isto znači ne moram, mogu da ubodem, znači, jednu bananicu, a dobijem i mikrofon. To je jako važno. To je jako važno i drago mi je da su to stavili. Znači ovo nam je u pucu, to možemo vratiti u kutiju. Ovo su, koliko sam ja vidio, da, ovo su nalepnice. Kao što vidimo, znači nalepnice, bukvalno, evo vidite, sve se odlepljuje. Znači možemo da stavimo te nalepnice. Što je jako zanimljivo, kao dobili smo taj set nalepnica, evo kao što vidite koje sve ima. To je onako lepo. I to ću da zalepim negde, da li na kompjuter ili na Sony, nebitno. Ali što da ne. Počeo sam da mi se sviđa Ray Dragon. Evo, koristio sam kod drugara, čak koliko se ja sećam i kod rođaka je bio mikrofon. No, ja nam sokolovi sokolice više ne dajemo. Mislim da bi u redu bilo da priključimo ovo na kompjuter i da čujemo kako se čuje. Pa, ajmo sokolovi sokolice. Evo ga, sokolovi sokolice, pustili smo. Bas test. Onako. Nije nešto sad specijalno, ima bas. Ali očekivao sam više. Dobro, za to plaćeno je 2200, slušalice nisu nešto sad jako wow specijalne, dobar fazon je u tome što smo generalno dobili i ovo za priključenje, znači zajedno mikrofona i to, a sad da li ima razlike u tome da ga direktno prikačim na jednu bananicu, to ćemo sad da vidimo, pa ajde.
Evo, priključio sam direktno u kompjuter, međutim isti je zvuk. Nije nešto sad specijalan, bas nije nešto sad jak. U suštini za te pare nisu loše. Evo, kao što čujemo. Znači, stavio sam ih na maksimum. Ono, čisto imamo neki zvuk. Ali, nije to ništa specijalno. Sokolovi Sokolice, eto, to bi bilo to. Javio sam vam se čisto da kažem da smo zamenili ove naše sluške za Ray Dragon. Eto, dobili smo i nalepnice, dobili smo i slušalice. Da, koliko para, toliko muzike, poslužit će za gaming i tako nešto. Iskreno, ne mogu da verujem da nisu stavili ono koje je leva, koje je desna, ali dobro, ajde, znamo po mikrofonu, znači jedino se ovo spušta, pa to možda kažem da je levi. Ja nam ne da ovdje dole, idemo, jel te, i onda je logično da nam je to levi, a i tu su i sve kontrole, znači da pojačamo i da utišamo. Što se tiče ovih slušalica, ono kao i osnovno, kao što sam rekao, 2200 Ray Dragon Airs H120 stereo gaming slušalica sa mikrofonom, naravno. Kažu visoko osjetljivi. I jeste, ako imate dobru zvučnu, to stoji. Slušalice imaju taster za podešavanje jačine, kao i što smo rekli. Kompatibilna je sa bukvalno svim konzolama, PC-om, naravno. Uređaj se podešava, to jest povezuje na 3,5 audio, znači činčom. Šta vam kažem, 2 metra je kabel, ima dužine, nije da nema. Prečnik zvučnika je 40 mm. Ok, lepo leže, rade ovi federi. Ovo nije loše, udobno je, nije tvrdo, ne stežu, možemo da izvučemo, naravno, kao što vidimo. I ovako da bude, pogledajte ovo, znači koliko lufta ima, može i da se stegne, naravno, ovako drže na glavi. To je to, sistem stereo, naravno, kao što smo rekli, pozadinska osvetljenja nema, osjetljivost je 103 decibela, ne znam, Sokolovi Sokolice, ja sam pojačao na maksimum, ne smeta mi. Mikrofon, naravno, da, alo, 1-2, to bi možda mogli u testu da proverimo, ali vidjet ćemo. I to je to, Sokolovi Sokolice, što se tiče ovih slušalica, znači žičanje, kompatibilno sa PC-om, bla bla bla. To je to. Vidjet ćemo kako će nas poslužiti. Jedino što mi ostaje, to je mogu Sokolovi Sokolice da povežem i da vidimo kako radi ovako generalno. Znači mikrofon kako se čuje, i to mi je jedino to ostalo. Tako da i bacimo se na to i da završamo klip. Pa, ajmo Sokolovi Sokolice. Ok, Sokolovi Sokolice, evo, povezan sam direktno sa mikrofonom, znači 1, 2, 3, 1, 2, 3, test proba, tu sam na mojoj kameri, ovdje je moja druga kamera, znači, evo, to je taj zvuk mikrofona. Koliko ja vidim ovdje u programu, ništa specijalno se ne dešava. Šta da radimo, tako je, kako je. Eto ga, Sokolovi Sokolice, ja bi se ovdje odjavio. Uradili smo recenziju, izvinite još jedno što se nisam javio, nisam imao vremena. To bi to bilo, Sokolovi Sokolice, što se tiče ove recenzije. Naravno, vidimo se u nekom sljedećem klipu, vlogu ili tom slično. Da, Sokolovi Sokolice, čao! Ok, Sokolovi Sokolice, evo, povezan sam direktno sa mikrofonom, znači 1, 2, 3, 1, 2, 3, test proba, tu sam na mojoj kameri, ovdje je moja druga kamera, znači, evo, to je taj zvuk
mikrofona. Koliko ja vidim ovdje u programu, ništa specijalno se ne dešava. Šta da radimo? Šta da radimo? Tako je, kako je. Eto ga Sokolovi iz Kulice. Ja bi se ovdje odjavio. Uradili smo recenziju. Izvinite još jedno što se nisam javio. Nisam imao vremena. To bi to bilo Sokolovi iz Kulice što se tiče ove recenzije. Naravno, vidimo se u nekom sljedećem klipu, vlogu ili tome slično. Tato Sokolovi iz Kulice. Ćao, čao! Thank you.